Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u naše i vaše nedeljno popodne. Nekako se brzo završava ovaj maj mesec. Pred nama je leto i pripremili smo sjajne priče u ovoj emisiji za vas. Vreme je za putovanja i sigurna sam da sada već svi razmišljamo o godišnjem odmoru i biramo destinaciju. Ako već niste rezervisali letovanje, u današnjoj emisiji ćete čuti preporuke za malo drugačije putovanje. Novinar, narodni travar i svetski putnik Momčilo Antonijević nam priređuje iznenađenje u receptu za sreću i saznaćemo sve o konceptu pop-up restorana koji priprema. Reditelji dokumentarnog filma o rap legendi Daliboru Andonovu Gru, koji je zatvorio ovogodišnji Beldoks, Gru tu je, Bojan Vinulović i Rene Miškolci, će biti naši gosti u Reflektoru. Sa modne scene nam stiže Predrag Đuknić, modni dizajner koji tvrdi da haljinu savršenom čini žena. O trajanju, zdravlju, lepoti i sportu danas razgovaram sa Biljanom Obradović. Nastavljamo našu misiju udomljavanja napuštenih životinja sa Sandrom Delić iz Udruženja Veliko srce. Ostanite sa nama do kraja, bit će još iznenađenja. Kako nam se približava leto, svi razmišljamo o godišnjem odmoru, o putovanjima, a danas ćemo u emisiji pričati upravo o nekim malo drugačijim putovanjima i nadam se da će vam biti zanimljivo, da ćete dobiti neke predloge. Za početak vas vodimo na jedno divno putovanje kruzerom. Saznaćete zašto je ovo putovanje drugačije od bilo kog drugog putovanja i šta sve možete da doživite putujući kruzerom. Agencija Allegra Krstarenja vam može ponuditi mnogo toga, možete obići svet luksuznim brodovima i evo priče o jednom divnom krstarenju. Prvo pozdravim sve gledalce Studija B i veliki pozdrav iz sunčane Barcelone. Pa evo, najveće prednosti krstarenja je to što se budite svako jutro u drugom gradu, što putujete na jednom plovećem hotelu, što ste jednostavno na brodu koji plovi noću, a danju je u luci i što za 7 dana možete da obiđete 6 različitih destinacija. Što na brodu je dosta stvari uključeno u cijenu i što bi rekli ti Amerikanci, taj veliki velju, da jednostavno za neku nižu cijenu dobijete dosta stvari, doručak, ručak, večere, razne predstave, igranice za djecu, sve su to neke stvari koje privlače naše putnike, pogotovo i zbog toga što veliki broj stvari i dodatnih aktivnosti je uključeno u cijenu, kao što su pozorišta, teretane, na jednom ovakvom brodu, 7 dana, sunce sa svake druge strane, mjesec sa svake druge strane, a vi onako lagano plovite i uživate na brodu. To je dugo, dugo bila jedna fama u Srbiji da su krstarenja samo za one sa dubokim džepom i to je možda bilo nekad prije 20. godina, jednostavno sada su krstarenja pristupačna svima. Reći ću onda, evo je jedini način putovanja koji je ostao gdje djeca do 18 godina plaćaju samo lučke takse u nekih 130 eura, a eto, bukvalno jedu i koriste sve stvari kao i odrasli. Što se tiče cijene, ono što naravno sve zanima, to je jako teško reći, ali mogu da kažem da se cijene kreću negdje od 300 pa do 3000 eura, zavisi od kategorije kabine, perioda, destinacije, ali jednostavno, eto, za 7 dana da prođete Mediteranom, može se naći neki put i last minute cijeni za 300-400 eura. Ono što je najviše popularno za putnike iz Srbije, to su naši grupni aranžmani, gdje negdje za 1000 eura možete imati avion, noćenje u hotelu i 7 dana na ovako luksuznom brodu. Što se tiče sadržaja, na brodu postoji veliki broj sadržaja koji su uključeni u cijenu. Tu je veliki teatar u kome su svako veče predstave, razni šovi, žongleri.
igronice za djecu koje su prilagođene svakom uzrastu, tako da djeca mogu da se igraju sa Lego i Kiko igračkama, razne animacije, bazeni, džakuzi, društvene igre, sportske, veliki broj tobogana i water slajdova za djecu. I jednostavno, ako je to sve uključeno u cijenu, onda vam to dokazuje da je ovo jedan putujući hotel. Neka preporuka da su april, maj i septembar i oktobar možda i najbolji mjeseci za krstarenja, jer onako nije velika gužva, nije toliko vrućina i ovo, kao što sam prije rekao, za naše možda neke starije putnike i one koji imaju problema jezičke, grupni aranžmani sa našim vodičem su onako neka preporuka da obiđu zapadni Mediteran ovog maja, juna ili tamo septembra i oktobra. Dragi gledalci, da vam prenesem i svoje utiske sa ovog fantastičnog broda MSC Sea View, koji ima 1500 članova posade, dugačak je 323 metra i prima 5200 putnika. Jasno vam je da je reč o luksuznom gradu koji plovi, koji možete obići ceo svet. Brojni su sadržaji na njemu, pored svih svetskih restorana, raznih sadržaja za odrasle, ali i za decu. Na vrhu broda je čak i roller coaster i ovde vam nikada ne može biti dosadno. Nećete imati utisak da plovite, a probudit ćete se svakog jutra u drugoj državi, u drugom gradu. Mi smo plovili od Rima preko Palma de Mallorke i sada se iskrcavamo ovde u Barceloni. Vi možete odabrati bilo koju destinaciju, čuli ste od Mihajla sve najvažnije informacije. Ono što je jednako važno jeste da ovo putovanje više nije rezervisano samo za one sa najdubljim džepom. Dakle, možete obići Evropu i svet u najluksuznijem plovećem hotelu. A nakon priče o krstarenju mi nastavljamo našu priču o putovanjima. S razlogom je sa mnom novinar, narodni travar i svetski putnik Momčilo Antonijević, koji je napisao knjigu Kako sam postao putnik i prestao da budem turista. Ovo sada je već kraj drugog izdanja i treće izdanje knjige se očekuje. Momčilo, dobro mi došao ponovo u Nedeljno popodne. Hvala što si ovde. Bolje te naše uvek i zadovoljstvo da budem u Nedeljnom popodne sa tobom. Hvala ti mnogo i ja znam da ti jesi svetski putnik, da voliš da putuješ, odnosno da živiš za putovanja i svoja najinteresantnija putovanja si upravo sublimirao u ovoj knjizi o kojoj smo i ranije govorili, ali je sada pravo vreme da ponudimo nešto gledalcima drugačije, da čujemo tvoja najinteresantnija putovanja, gde si sve bio, gde može da se doživi nešto novo, nešto interesantnije za one koji ne vole da odu na letovanje i da samo leže na plaži. Da, knjiga se zove Kako sam postao putnik i prestao da budem turista. Meni se to dogodilo tačno u određenom trenutku kada sam otputovao u Izrael. I to putovanje možda bih izdvojio kao posebno zato što sam na njemu izašao potpuno iz svoje zone komfora. Išao sam na jedan vrlo neobičan način. Prvi put sam putovao sam,
odnosno, naravno, upoznao sam odmah ljude tamo, ali sam sam krenuo na to putovanje. I to je, sama zemlja Izrael je neverovatna, zaista specijalna i posebna i toplo preporučujem svima koji imaju priliku da odu tamo da ga posete, zato što je to zaista jedan neverovatan miks kultura, koliko uporedite Tel Aviv, koji je jedan modern, mediteranski, umiven, blistavi, beli grad, grad noćnog provoda, zabava, dobrih restorana, i Jerusalim, koji je jedan prašnjav, biblijski, emocijama nabijen, vrlo strastven grad u kome žive ortodoksni Jevreji, ortodoksni hrišćani, ortodoksni muslimani, i opasnost je stalno u vazduhu. Onda kada uporedite, a sveti je grad za sve tri religije, i onda kada ukrstite ta dva iskustva, dobijete zaista jedno neverovatno osjećanje koje ćete bukvalno da pamtite čitav život. Ali ako bi trebalo da izdvojim još jedno putovanje, to bi bilo putovanje na Island, zato što ta zemlja zaista je najbliže kosmosu što mi možemo da priđemo na našoj planeti. Potpuno su pejzaži neverovatni, klima je drugačija nego bilo gde na svetu, tu ima mnogo aktivnih vulkana, kreće da duva neki iznenadni vetar, smenjuje se mećava sa potpunim blistavim sunčanim danom, tako da je to zemlja koju svako ko bude ikad imao priliku da je poseti, treba da je poseti. Ali pogrešan će utisak steći naši gledaoci da misle da su ovo samo daleke destinacije o kojima je većina ljudi mašta i koji nisu imali svi, odnosno velika većina, priliku da poseti. Ima ovde i putopisa i sa Tare, iz Golije. Iz naše zemlje, da. Naše zemlje, na našoj zemlji postoji neverovatnih mesta. Tako da, prosto da ljudi ne misle da to da li je neko putnik ili ne, zavisi od količine novca koju ima. To više zavisi od, kako bi Englezi rekli, mindseta, odnosno naše odluke, kako ćemo da živimo i kako ćemo da putujemo. I da li idemo da vidimo ono što vidimo ili idemo da vidimo ono što nam je neko rekao da treba da vidimo. To je razlika između putnika i turiste. I turiste, to sam i htjela da te pitam. Dakle, koja je to zapravo razlika između putnika i turiste? Pa u očekivanjima. Mislim da veliki broj ljudi zapravo kada ide na neko putovanje i isplanira ga do detalja, svi mu daju mnoštvo preporuka gde treba da ide, šta obavezno treba da vidi, gde treba da se slika. I slepo prate opšta mesta. I prate svi korisnije, mnogo interesantnije kada odete i sednete negde, imate priliku da posmatrate ljude koji prolaze, ljude koji tu žive, da osetite atmosferu mesta na kom se nalazite i sa tim oslobođeni tih predrasuda šta sve mora i šta je obavezno, vi zapravo da živite mnogo bolje to mesto na kome ste bili. Ovde je jedno putovanje na kome smo bili zajedno i to je putovanje na Homolje, koje je neverovatan deo naše zemlje, potpuno specifičan po svemu. Inače, svako putovanje je praćeno jednom kulinarskom razglednicom, pošto ja volim, pored toga što volim da putujem, volim da pišem, volim i da kuvam. Tako da svaki recept je praćen jednom kulinarskom razglednicom. U slučaju Homolja, to je šampanjac zove. Mi ćemo danas imati priliku da taj šampanjac pravimo. Tako je. Mi smo ga probali, bili na Homolju, tako da znamo o čemu pričamo. Jako je važno da ljudi generalno i u kuhinji, ali i u životu daju sebi slobodu da malo eksperimentišu i da probaju nešto što možda do sada nisu probali, a verujem da šampanjac od zove nisu. I ja verujem da nisu. Kada je reč o egzotičnim destinacijama, pošto mnogi vole da sebi daju oduška kad planiraju taj godišnji odmor, jednom godišnje, da odu na neku destinaciju daleku, da se provedu, da vide nešto drugačije, i to je potpuno u redu, a ja znam da si ti svakako doživeo i egzotične destinacije na jedan poseban način, pa hoćeš da nam ispričaš i o tom. Ono što treba da kažemo kada pričamo o egzotičnim destinacijama, da vrlo često sezona kada se ide na egzotična mesta, daleku Aziju, daleki istok, u Srednju i Južnu Ameriku, to se obično ne poklapa sa našom sezonom godišnjih odmora, prosto da to ljudi imaju u vidu. Ali ako pričamo, treba da izvojim jednu egzotičnu destinaciju koja je za mene bila izuzetno posebna, onda bi to bili Filipini. Toga sam se prisetio pre nekoliko dana, kada smo razgovarali o trenucima istinske sreće, kada prva stvar koja mi padne na pamet, kada razmislim kad sam zaista osetio da sam stvarno srećan, je boravak na jednom kampu, Tam Dam se zove, koji se nalazi na Palavanu. To je jedno ostrvo filipinsko, ali ne može da se dođe do njega kopnenim putem, već morate da idete brodom.
Tu smo bili u šatorima koje su onako ispod nadstrešnica od palminog lišća i kad se probudite, ustanete iz kreveta, šatori su imali krevet, za oni sve one koji se plaše buba i sličnih stvorenja. Vi kad ustanete iz kreveta vidite ovako more i pučinu koje tirkizne boje, prelepo nebo i sunce, tako da je zaista magično mesto. Ali ono što je posebnu magičnost daje toj destinaciji je činjenica da nije bilo interneta i da nije bilo struje, sem nekih recimo 2-3 sata uveče kada možete da napunite svoj telefon ili fotoaparat. Tu imate jedan kameni bar koji, na kome vam služe hladno piće. A druga važna stvar je što nije bilo novca u tom kampu. Mm-hmm. Već vam to sve beleže u neku svešticu i vi onda posle 7 dana kada završite svoje putovanje, oni vam ispostave račun. Tako da ujutru kada se probudite, vi ste ceo dan u kupaćim gaćama, bez telefona, bez interneta i bez novca. Jedete ukusnu hranu. Sjajno, kao pravi odmor. Zvuči stvarno kao pravi odmor i tek tada kad imate priliku da doživite tako nešto shvatite koliko smo mi pod pritiskom nekih stvari za koje mislimo da su nam izuzetno korisne, a zapravo su veliko opterećenje. Isto ovo, bez para interneta možete da postignete na planini stol kod Bora, da vam damo preporuku. Da može biti mnogo za one bliže. Koji ne idu na Filipine, tamo nemate domet, tako da vam ne znači mnogo internet. Ali ovo je jedno nevjerovatno lepo mesto, tako da eto, ideje za sve one koji žele da posete neka lepa mesta u Srbiji da odu. Sjajno. Ja znam da si ti, naravno, i kao narodni travar i kao neko ko voli da kuva, jer ti sebe ne voliš da nazivaš kuvarom zato što kuvaš za sebe, ali to sjajno radiš i ja to znam. Znam da posećuješ svuda gde putuješ pijace. Meni su pijace isto omiljena mesta, jer između ostalog to je mesto gde vidimo kako diše grad, upoznamo taj jedan narod i nekako osetimo mirise i ukuse mesta i podneblja na koje smo došli. Koje su ti bile omiljene pijace kada si putovao? Ubedljivo mi se najviše dopala pijaca u Sevilji, u Andaluziji, zato što je to jedna specifična pijaca na koje zapravo ljudi dolaze i da se provedu. Taj koncept pijaca negde pokušavamo i mi da preslikavamo u našem gradu i u nekim drugim mestima. Da, na Paliluskoj, na primer, pijaci. Tako je, Paliluska pijaca ide tim tragom, s tim što je ova u Sevilji... Boga mi i Zemunska, moram da kažem. Tako je, i Zemunska. S tim što je ova u Sevilji mnogo veća i ima mnogo stvari na njoj da se pronađe, a zapravo možete da jedete veoma ukusnu hranu, veoma različitu hranu i prilično jeftino. Dakle, možete da sednete, da jedete školjke i da popijete šampanjac i da vas to košta 10 eura, što je što je nemoguće povoljno u nekom restoranu. Da, ja sam takvo iskustvo doživjela upravo sad na ovom putovanju na kome sam bila, jer smo se, posljednja stanica nam je bila Barcelona i tamo je čuvena ta najveća La Boqueria pijaca u Evropi, čini mi se. Ja na većoj i na sadržajnijoj nisam bila i zaista tu imate svet u malom, kada je reč i o hrani, i o voću, i o povrću, i o začinima. Ljudi dođu da provedu pola dana, da pojedu, da popiju nešto, da kupe, da se druže i to je taj koncept koji je u stvari drugačiji i interesantan. Hoću da te pitam za neka najsvežija putovanja i utiske koji se možda ne nalaze u ovoj knjizi, a gde si bio upravo ovog proleća. Da, bio sam na Malti. I to je stvarno jedna destinacija koju bih toplo preporučio svima. Mišljenja o Malti su vrlo onako kontroverzna i suprotstavljena. Puno ljudi mi je reklo što ćeš tamo, ne moram tamo više nikada idem u životu. Zašto? Pa ne znam, mislim ne znam. Negde mogu da pretpostavim, zato što Malta nije destinacija za letovanje, ako mene pitate, zato što tu nema nekih specijalnih plaža, jako je leti klima, vrelo je, izuzetno je vlažno, tako da je prilično neprijatno. Specijalno koliko želite da obilazite uske uličice u Valeti, da budete na starom gradu, mnogo je bolje da idete u maju ili da idete u oktobru ili u novembru kada je klima znatno prijatnija, pirka vetrić. Malta je malo mesto, malo ostrvo, zapravo Malta država. Malta se sastoji od nekoliko ostrva, Malta je najveće, ali možete da planirate dan tako da odete na ostrvo Komo, da odete na neka druga manja ostrva koja imaju jako lepe plaže, to može da bude vrlo sadržajno. Valeta je fantastičan grad, tako da je to lepa destinacija da odete 3-4 dana da se sedite pored mora, da lepo jedete, pijete, da se lepo provedete. A Sicilija je jako blizu, ne znam da li to ljudi znaju, ali to vam je nekih
sat i 15-20 minuta trajektom ili možete da idete jeftinim letovima za 20 eura avionom iz Valete u Katanju. Tako da ukoliko spojite ta dva mediteranska ostrva, onda to može da bude jedno vrlo sadržajno i baš lepo putovanje. Valeta, ne znam da li je tebi izgledala onako po građi, arhitekturi i svemu kao neka scenografija za film. Da, izgleda stvarno kao scenografija. I da li si je možda obilazio upravo u kočijama kao što to čine brojni turisti? Nisam je obilazio u kočijama jer mi je nešto delovalo mnogo lepše da se šetam ulicama. To postoji ta mogućnost da turisti obiđu grad kočijama, ali mi je nešto baš prijalo da hodam njenim ulicama gde ima puno ljudi, ali nekako iznenađujuće mirna i opuštena atmosfera. Nema neke vriske, cike, pijanih turista, već onako nekako sve izgleda umiveno i zaista izgleda bajkovito. Mislim da to ima veze sa tim kamenom žućkastim koji na toj divnoj mediteranskoj svetlosti zaista izgleda zlatno. I čitav grad ima neki zlatni, kao da je posut zlatnim prahom, tako da je to bilo vrlo lepo da se šetate tuda i da upijete delić te divne morske mediteranske atmosfere. E sad, hvala ti na svim ovim preporukama, pošto ćemo uskoro da se preselimo u našu kuhinju, da nam praviš taj recept za sreću, taj šampanjac od Zove. Prelazimo dakle na priču negde i o hrani i o specijalitetima. Volela bih da podeliš sa nama svoje najveće impresije koje si dožive u Gruziji. Ja ih znam, ali gledalci svakako ne. Zašto ti se toliko dopala njihova kuhinja? Gruzija je fantastična destinacija, fantastična zemlja. Toplo preporučujem svima koji imaju mogućnost da je posete. To je zemlja koja u svom sastavu ima Kavkaz i te planine koje su izuzetno visoke i tako izgledaju zaista impozantno. Batumi i Crnomorska obala zaista deluju kao neka Nica, kao azurna obala, a postoji pustinski delovi na granici sa Azerbejdžanom, tako da na toj maloj teritoriji imate zaista veoma različite impresije, veoma različite pejzaže, a gruzijska kuhinja je, ja mislim, sledeća najpopularnija u svetu kuhinja, zato što su se oni nalazili na putu svile i imali su veoma različite uticaje. Koriste mnogo začina, koriste puno oraha, puno pasulja. Gruzija je zemlja u kojoj je nastalo vino, da se, ne znam da li to ljudi znaju, ali pre 10 ili 8 hiljada godina, za razliku i sa mišljenja, je vino prvi put napravljeno u toj drevnoj antičkoj Kolhidi, odnosno u Gruziji. A meni se dopalo i to što imaju tu kulturu gozbi u pravom smislu, gde se iznose jela, iznose. Svako novo jelo je praćeno novom zdravicom i oni tim zdravicom nekako kod nas deluje arhaično i malo prevaziđeno. Oni shvataju vrlo ozbiljno i onda pre svake čaše oni imaju jedan svečani govor kada se utihnu i svako nazdravlja. Vrlo je interesantno, uvek sve zdravice počinju željama za mir, za mirom. Što nije ni malo čudno, jer su oni na putu svih osvajača, skoro kao i mi ovde na promaji naroda. Ali evo sad zaključujemo, oni su u stvari izgleda preteče onih gangova ili sledova, kako mi... Bukvalno je tako, to se jede se i po 12 do 15 sledova i ne sklanja se ništa. I onda se na kraju slažu tanjiri na tanjire i tako. I onda sam ih pitao čemu ovoliko preterivanja, šta sad oni kažu, kad imamo mi jedemo. Tako da vrlo je interesantno, kuhinja je vrlo pikantna, začinjena, i imate priliku da probate neke ukuse koje su nama egzotični, ali ne toliko egzotični kao u nekim kuhinjama Dalekog istoka, već negde bliže nama, tako da je to zemlja koju toplo preporučujem svima da posete. Mnogo ti hvala, momčilo, i evo samo još za kraj, kako do tvojih knjiga, ovo nije jedina? Nije jedina, pored knjige Kako sam postao putnik i prestao da budem turista, ja sam izdao i Divlji kuvar. Tu su došle do izražaja moje ljubavi prema pisanju, biljkama i kuvanju. Ovde je pisanje, kuvanje i putovanje. Sve možete da pronađete u svim boljim knjižarama, Vulkan Laguna. Možete naravno da kupujete i kod izdavača, to ljudima savjetujem toplo, da kupuju knjige kod ljudi koji su ih izdali. Ovu knjigu prvu je izdala izdavačka kuća Komše, a drugu knjigu je izdala izdavačka kuća Harmonija, tako da možete da kupite i na njihovom sajtu. Oni koji ne vole da idu u knjižaru, nego vole da im to stigne na kućnu adresu, najbolje da poruče tako. Želimo ti još mnogo putovanja i mnogo zanimljivih priča i da nastavljaš da nas iznenađuješ sa novim informacijama, receptima za, kako ti voliš da kažeš, lakše je sa prirodom, lečimo se prirodom.
Momčilo Antonijević bio sa nama danas u temi nedelje. Tema su nam putovanja, a nastavljamo naše putovanje u receptu za sreću. E da, nakon ove lepe priče o putovanjima, evo nas u našoj kuhinjici. Momčila Antonijevića ste imali prilike da gledate u prvoj emisiji Nedeljno popodne, sada ponovo sa nama, sa takođe jednim divnim receptom i iznenađenjem. Niste navikli na ovakve stvari u našoj kuhinji, Momčilo. Šta nam danas spremaš? Danas je vreme za šampanjac, ali pitanje je bezalkoholni šampanjac. Šampanjac od Zove. Zova je u punom cvetu sada, ima je svuda, tako da obavezno iskoristite priliku. I ove godine, pored onog čuvenog sirupa od Zove koji nas sve asocira na detinjstvo, da probate malo i ovaj bezalkoholni šampanjac. To zvuči baš kao recept za sreću. Šampanjac, ali zdravo od Zove. Baš tako, da. I ne samo što je recept za sreću, već je zaista recept za dobro zdravlje. Zova je fantastična biljka koja utiče na naše respiratorne organe, snižava povišenu telesnu temperaturu, ali samo ukoliko smo bolesni. Dakle, kada se prehladimo, kada patimo od nekog nazeba ili virusnih infekcija, za virusne infekcije specijalno, treba da popijemo šolju čaja od Zove, samu Zovu ili u kombinaciji sa lipom. To će zaista biti odlična prva pomoć za sve one koji imaju onaj bol u mišićima, osjećaj malaksalosti i tako dalje. Zova inače u Nemačkoj je veoma popularna kao odličan narodni lek za grip, tako da treba da se pije preventivno, može da se pije i na prvi znak infekcije. Ona deluje fantastično, prvo miriše odlično, možeš da pomirišeš. Dela je fantastično. Da, to je onaj miris detinjstva. Bukvalno, da. Mene na to asocira, da. Tako je. Može da se koristi za izbacivanje viška tečnosti iz organizma, tako da je odlična i u ovim, na samom početku leta, da izbacimo nagomilanu vodu iz organizma, tako da pravo je vreme za Zovu i pravo je vreme za šampanjac. Divno. I kako se pravi ovaj šampanjac od Zove i da li je to izvorno tvoj recept? Pa, sad šta je izvorno recept, ali jeste moj recept. Ja sam prvo pravio ovu vrstu napitka od kantariona pre 20 godina i onda sam testirao različite biljke i na različite načine, malo svoju metodu negde modifikovao dok nisam došao do pravog recepta. Za taj recept vam je potrebno da imate jednu emajliranu posudu kao što je ova. Dakle, nemojte da koristite posude od rostvaja, nego ili da budu emajlirane ili da budu zemljane posude ili plastične posude. Kada koristite emajlirane posude... A zašto je to važno? Zato što onda ne dolazi do reakcije sa metalom, tako da je to jako važno. Kada je posuda emajlirana, onda je važno da ona bude cela, da ne bude nigde obijena, dakle da to bude nov sud. To isto važi i za kuvanje čajeva. Ukoliko imate sud koji je okrnjen, on može da vam bude možda ukras i možda posuda za neku čuvarkuću, ali nije više za upotrebu. Dakle, u ovu čistu posudu stavit ćemo, po izvornom receptu je 5 cvetova, ali pošto su ovi cvetovi jako mali, ja ću da stavim 7 cvetova za ove. To je 4, 5, 6, 7. Tu nam treba jedan ceo limun. Ovo je organski neprskani limun koji je iz Beograda, iz Barajeva. Dobio sam ga od moje prijateljice, domaćice Dragice Ostojić. Domaćice Dragice, gledala sam tu tvoju epizodu. Ona je jedna fantastična žena koja u Barajevu gaji svoje povrće i voće i bavi se lekovitim biljkama, sve je organsko. Dragice, čekamo vas ovde. Ona pomogla neki recept za nas došli. Nego šta, pravili smo sarmice od rena i to je bilo vrlo zanimljivo. Ona je prava domaćica u pravom smislu, tako da ne sumnjam da će biti dobar gost. Pola limuna cedimo u ovu Zovu. Drugu polovinu limuna ćemo da isečemo na kolutove. Ukoliko ne poznajete, dragi Zostović, možete da kupite limun u prodavnicama organske hrane, to je dakle neprskani limun, ili možete da ga dobro operete ukoliko nemate mogućnost da... Znaš šta sam sada ovih dana čitala? Da ono što potapamo povrće i voće u sodu, bikarbonu ili sirće, da apsolutno nas ne čuva od otrova. Ne čuva nas od otrova. U slučaju limuna to je okej, zato što je kod njega problem sa skiranjem i potapanjem kore u supstance koje su loše, tako da za limun bi jedino moglo da ima logiku. Tako je, ali za sve ove jabuke koje se prskaju od 12 do 17 puta od trenutka kad cvetaju pa do trenutka kada dođu do nas,
to zapravo nema mnogo smisla. Da, isto to kažu hemičari. Tako je, pa da. Samo je važno da voće dobro operete, jer dakle, ono što voda uradi ili ako stoji određeno vreme u vodi, dakle, to samo ono što voda mehanički može da uradi, ali čak držanje jako dugo vremena u voće i povrća može da smanji količinu korisnih sastojaka koje to voće i povrće ima. Tako da, eto, čuli ste. To su neke zablude. Tako je. Sada ćemo da uzmemo jednu supenu kašiku prirodnog, nefiltriranog jabukovog sirćeta. Može da se koristi i belo vinsko sirće. Ne može alkoholno sirće. Dakle, potrebno je da ovo bude prirodno sirće, zato što ćemo u ceo ovaj proces da želimo da izazovemo fermentaciju, da bi se stvorili ovi mehurići. Mehurići, da bismo dobili šampanjac pravi. Tako je, da. Tako da možete da pronađete na kanalu Snaga bilja i recepte kako se pravi prirodno jabukovo sirće. Vrlo je jednostavno. Ovdje imamo 2 litra vode koju smo skuvali i ohladili sa 300 grama smeđeg šećera. Taj smeđi šećer zapravo služi da izazove tu fermentaciju i ovaj napitak, vidjet ćeš, nije uopšte mnogo sladak. Tako da više taj šećer služi... A kaži mi, kada si prokuvao vodu sa smeđim šećerom, koliko dugo si je kuvao posle? Potrebno je da se šećer otopi. Dakle, ne treba da špinujete šećer kao za baklavu, već je potrebno da skuvate ovaj šećer sa vodom, da ga, kada on provri, kada se šećer potpuno otopi, da ga skinete sa vatre i da se potpuno ohladi. Da se ohladi, tako je. E sad, mi ovo nećemo poklapati ovim poklopcem, već ćemo da ga poklopimo krpom i to se radi dakle ovako i stavite ga na neko toplo mesto, recimo u sobu, da stoji na sobnoj temperaturi 24 sata. Onda bi trebalo da već, ako prođete pored ovog lonca pa čujete neki blagi šum, da znate da ste na dobrom putu, radite sve kako treba. Kada prođe 24 sata, onda bi bilo dobro da procedite. Iskreno može to i malo duže, ne morate ništa baš da gledate na sat, ali otprilike jedan dan treba da stoji na toplom. Onda to procedite i sipate u jednu ovakvu flašu na ovaj klik-klak i onda to sve ostavite u frižideru da stoji 10 dana. 10 dana? Tako je. Onda se, dakle, prvo smo imali fermentaciju na toplom i onda posle toga imamo laganu fermentaciju na hladnom, onda se već stvore ovi mehurići. Mi ćemo sad da probamo ovaj šampanjac koji sam ja napravio. Da, dakle, Momčilo nam je pokazao princip kako se pravi, ali evo, pošto je potrebno 10 dana da dobijete zapravo šampanjac, on je doneo gotov šampanjac. Tako je, ne možda ne čekamo baš 10 dana. Ovde zajedno. Tako je. Fermentacija je izuzetno korisna, izuzetno važna i jako zapostavljen metod pripremanja hrane, recimo ostavljanje kiselog kupusa ili ostavljanje turšije, pravljanje vodnjike, što je vrlo karakteristično za zapadnu Srbiju, dakle ja dolazim, jedan odličan način da stvorimo na prirodan način probiotske kulture. To je zapravo fermentacija s pomoć laktobacilus bakterija, koje su korisne za naš stomak i koje rade dobro, pomažu našem varanju, ali i deluju odlično na jačanje našeg imuniteta. Dakle, deluju probiotski. Tako je. I prebiotski, je li tako? Prebiotski deluje i nulin i kada koristite neke biljke koje sadrže u sebi vlakna, onda to deluje prebiotski i pomaže ovim korisnim bakterijama da se razviju na pravi način. Najbolji prirodni izvor inulina je crni luk. Ima ga i u belom luku, ima ga i u cikoriji, tako da to je jedno vlakno koje je nerastvorno, a koje je zapravo hrana za ove korisne bakterije u našim crevima i zvoli. Hvala, živeli, naš recept za sreće, šampanjac od Zove. Vidiš da je blago gazirano, nije preterano. Jako je ukusno, stvarno. Ukusno je, mirisno i baš je interesantno. Jedina mana... Jako interesantno. Ovo je idealan letnji napitak, ljudi. U pravo vreme si ovaj recept napravi. I mislim da se razumemo, ovdje nema alkohola, da znate. Nema alkohola, naravno. Ono što je jedino slaba tačka, moram da kažem, ovog šampanjca je da on ne može dugo da traje. Koliko? Pa može da traje 2-3 dana kada ga držite u frižideru, onda ali čisto sumnjam da ćete napraviti količinu koja će da vam traje 2-3 dana. Pa da. Da, svi naprave 2-3 flaše i onda pozovete neke goste, napravite neki fini recept sa nekim divljim biljkama. Recimo, poslužite šampanjac od Zove, to će biti žurka o kojoj će da se priča.
Boga mi da. E sad, pošto smo već kod ovih zdravih i napitaka i pričamo o Zovi koja sada cveta, u toku je tvoja škola Biljaka, inače prva škola na ovim prostorima koju si ti pokrenuo pre nekoliko godina i koja je sve uspešnija i uspešnija i o kojoj se Boga mi priča. Imaš sve više polaznika. Šta vi berete sve od Biljaka i šta radite sada? Škola poznavanja lekovitog bilja Biljarnica se organizuje treću godinu za redom i zaista su utisci svih polaznika, ajde sad neskromno da zvučim, zaista veoma pozitivni. Mi učimo kako biljke izgledaju u prirodi, kako se one prikupljaju, kako se one suše, kako se one upotrebljavaju, za šta sve one mogu da se koriste. Postoji deo koji se odvija u jednoj divnoj, mirisnoj bašti u centru Beograda, gde rastu mnoge medonosne lekovite biljke, a to se dešava utorkom, a onda nedeljom idemo na izlete u okolinu Beograda, gde zaista ljudi imaju priliku da vide biljke u svom prirodnom staništu, da ih uberu i da zapravo vide direktno kako te biljke stvarno izgledaju. I šta sve mogu sa tim biljkama, to ih učeš. Šta sve mogu sa tim biljkama. Biljarnica se tradicionalno završava žurkom na koje pijemo ovakva i slična pića, tako je. Čekaj, ima i dramatičnjak. Ima i dramatičnjak, tako je. Jedan od polaznika Biljarnice je bio već tvoj gost ovde u nedeljnom popodnevu. Jeste, Dejan Popović. Tako je. Tako da ta žurka, kažem, bude sa tim ovim prirodnim i zanimljivim pićima, ali bude i sa nekom ukusnom hranom, jer jedna od lekcija zapravo Biljarnice je kako da divlje, lekovite i mirisne biljke uključimo u svoju kuhinju. Sjajno. Šta se sve bere u ovo doba godine, dakle u proleće, i koliko znam, Biljarnicu organizuješ dva puta godišnje? Da, Biljarnica se organizuje jednom godišnje uživo i online, a drugi put se organizuje samo online. Samo online, da. To bude kada već je gotova vegetacija i to počinje krajem novembra, početkom decembra, kada nema biljaka, ali kada svi imamo malo više slobodnog vremena, kada smo svi više kod kuće i možemo da se posvetimo gledanju tih YouTube videa koji su zapravo snimci predavanja, tako da ti ljudi koji su polaznici online zaista ne gube mnogo. Sad kad krene ova uživo Biljarnica, onda ovi koji su išli online zimus mogu da imaju priliku da krenu sa nama na izlete, pošto su predavanja već odslušali, tako da to bude vrlo interesantno. Što se tiče biljaka koje se bere sada, kraj proleća je idealno vreme za branje biljaka. Pored Zove, cvetova lipe koji su procvetali u Beogradu, može da se bere kopriva, može da se bere rusomača, već je krenuo da cveta glog, oni koji gaje matičnjak i nanu naravno mogu da ih beru, jer sad je pravo vreme pre nego što te biljke procvetaju. A što se tiče povrća, špargle se i dalje beruju, tako? Špargle su i dalje, već je kraj sezone. I zašto ih zovu jednom od najzdravijih? Zato što one deluju, one su zaista u pravom smislu lekovite biljke. Pored ovih gajenih domaćih špargle, tu su i divlje špargle koje rastu i u Srbiji, ne samo u Istri, kao što se obično misli, ali one deluju fantastično kao jedan moćan prirodni diuretik, sredstvo za izbacivanje viška tečnosti i nagomilanih toksina iz našeg organizma. One zaista su idealna prolećna kura čišćenja našeg tela, iako je naše telo sposobno samo da se detoksikuje, to smo već pričali, možemo malo da mu pomognemo tako što ćemo uticati i olakšati rad naših bubrega i jetre, a špargle rade upravo to. Momčilo, moram da ti postavim pitanje. Kada si prethodni put gostovao, nama su stigle brojne poruke i pitanja za tebe. Evo sada prilike da te uživo ponovo pitam vezano za ono što muči naše gledaoce. Jedno od pitanja koje se ponavljalo je bilo to šta bi trebalo koristiti za smanjenje holesterola, a da je reč o biljkama, o nekoj prirodnoj stvari, o nekoj tinkturi, čaju. Ja bih savjetovao svima čaj od nevena koji deluje vrlo efikasno. Može da se pomeša sa jednakim količinama lanenog semena. Kada laneno seme koristite kao čaj, onda bi trebalo da to seme bude celo. Dakle, ne mleveno laneno seme koje stavljamo u jogurt za doručak, već celo laneno seme. Dakle, treba vam 50 grama cvetova nevena, 50 grama lanenog semena i 50 grama semena piskavice. Piskavica je jedna veoma interesantna biljka
koja, pored toga što utiče na smanjenje nivoa holesterola i triglicerida, djeluje fantastično na čitav naš organizam, sadrži jako mnogo gvožđa, kalcijuma, mangana, fosfora i drugih mikroelementa, pa tako da nije čudo što su stari Grci upravo ovu biljku koristili kao prvi doping, ajde da tako kažem, u istoriji, odnosno učesnicima olimpijskih igara davali su piskavicu ili grčko seme, kako se još ova biljka zove, da bi oni postigli maksimalne rezultate. Maksimalne rezultate, da, neverovatno koliko ima tih, da kažemo, prirodnih stimulansa. Volela bih da pomenemo i tvoj novi koncept, to ćeš prirediti u nekom narednom periodu, još ćemo najavljivati s obzirom na to da nemaš datum, rekao si ili pred kraj leta ili na jesen, ali je vrlo zanimljiva priča, pravit ćeš koncept pop-up restorana, pa da čujemo nešto o samom tom konceptu. Da, kada sam pripremao svoju drugu knjigu Divlji kuvar, ja sam napravio pop-up restoran u svom stanu za 4 ljudi i to je bilo jednog psa, tako da je to bilo vrlo zanimljivo. Sad će biti taj pop-up restoran za 11 ljudi i za mene i koncept tog restorana, odnosno ime tog pop-up restorana je Tvoja čukumbaba je vegan. Ja zapravo želim da pokažem da postoje veganska, odnosno posna, kako se to nekada govorilo, jela u srpskoj tradiciji koja nisu samo prebranac i pečurke na žaru, što može jedino da se pronađe u većini naših restorana. Tako da ćemo da pokažemo kako mogu da se pripremaju neka jela biljna, dakle na biljnoj bazi, pošto su naše čukumbabe bile vegani više od 200 dana u toku godine, a onih ostalih nekih 50-60 dana su bili vegetarijanci, jeli su malo sira i jaja. Samo u retkim prilikama jelo se meso. Biće ovde u ovom pop-up restoranu u jednom ćošku iseckana pršuta za sve one koji žele da je probaju, jer je u svakoj kući naše čukumbabe visila pršuta na tavanu. Visila pršuta ili šunka, kako to volimo da kažemo. Tako, ili šunka, ili kulen, to se nije često jelo, jelo se u posebnim prilikama, ali sad ćemo pokazati da srpska kuhinja može da bude fantastična i u ovoj biljnoj varijanti. Uvek zanimljive ideje od Momčila Antonijevića, novinara Narodnog trvara i svetskog putnika. Hvala mnogo što si bio sa nama. Kada bude organizacija tog pop-up restorana, onda spremamo ovde nešto, obećavaš za nedeljno popodne. Nadam se da ste uživali u ovim korisnim savjetima i receptu za šampanjac od Zove, zdrav napitak za leto pred nama. E da, videli ste trejler za dokumentarni film Gru tu je, film koji je zatvorio ovogodišnji Beogradski festival dokumentarnog filma Beldox 16. po redu, a ovaj film su napravila dva sjajna mlada čoveka. Oni su sa mnom u studiju, reditelji Bojan Vinulović i Rene Miškolci. Dobro mi došli i hvala vam što ste napravili film o rap legendi, o našem Gru. To odmah na početku želim da vam se zahvalim i odmah da kažem da mi je zaista bilo više nego interesantno kada sam čula da vi zapravo Dalibora niste poznavali, da ste samo bili poštovaoci njegovog lika i dela. Pa kako ste došli na ideju da uradite ovaj film i koliko je bilo teško? Pa upoznali smo se sa Bojom kod zajedničkog prijatelja, repera Mikri Mausa iz Pretty BG-a i odmah smo se kliknuli, kako se kaže, i došli smo do ideje da napravimo jedan film i došli smo do ideje da napravimo Gru, zato što oboje smo voleli njegovu muziku i njegovog lika i smatrali smo da treba nešto napraviti, neki dobar film da i sljedeća generacija da upozna njegovo delo. Dvije godine je trajalo snimanje filma i moram da podvučem, dakle, vas dvojica ste ovaj film napravili bez ikakvih sredstava. Imali ste samo dobru volju, entuzijazam i želju da napravite film o Daliboru Andonovu Gru. Jesam u pravu? Da, tako je. Samo smo napravili primarni kontakt sa Gruovom suprugom Danicom. U saradnji sa Gagom Bugarčić smo došli do svih kontakata. Neke smo i mi imali iz sveta repa ili sportskog novinarstva. Tako da smo napravili kombinaciju svega. To je zapravo i muzičko-sportski biografski omaž.
muzičko-sportski, zašto, ako ne znate, a sumnjam da ima, pogotovo u Beogradu onih koji ne znaju, Gru je bio ljubitelj ekstremnih sportova, ne samo kajta koji je najviše voleo i gde se i dogodila, nažalost, tragična nesreća. Muzičar koji se naziva i dan danas, ja mislim, kraljem repa ovde, on je nekako rodonačelnik i neko ko je vrlo vodio računa i o svom privatnom životu i o tome kako se predstavlja u javnosti. Ljudi su ga mnogo voleli, pravi Beograđani gradski lik, što bi se reklo. Pomagao je mnogima da započnu svoje karijere. Uvek je bio nasmejan i zaista ćemo ga zauvek tako pamtiti i otuda negde ta krilatica Gru tu je, jer on zapravo uvek će i biti tu. Šta ste sve saznali kada ste pravili ovaj film? Sa kim ste sve razgovarali? 55-oro, ja mislim, intervjua ste vi napravili, je li tako? 55-oro sagovornika iz sveta i kulture, umetnosti, sporta, ekstremnih sportova, košarke, košarkaškog kluba Partizan, tako da smo obuhvatili sve što je voleo. Hajde da malo čujemo, dakle, naravno, nećete prepričati film, jer će publika, jel tako, imati ipak prilike da vidi ovaj film, oni koji nisu pogledali na zatvaranju Belduksa ili u Domu omladine na projekciji posle toga, imaće prilike da vide film, jel tako? Imaće definitivno i nadamo se da svakog će da sviđa ceo projekat, zato što bukvalno smo napravili ceo projekat da bude dinamičan i pozitivan, kakav je i on bio. Pozitivan jedan čovek koji je radio puno stvari i voleo stvari i na kraju i mogu i da kažem to je ono ključ za sreću kad čovek radi to što voli i okružuje sebe sa takvim stvarima koje ga napune sa energijom i voli da radi. Koje su vam zanimljivosti, šta ste sve o njemu saznali radeći te intervjue i slobodno pomenite imena sa kim ste sve radili, kako ste upoznali Grua iz drugog ugla kada ste počeli da radite film? Je li bilo iznenađenje? Bilo je dosta iznenađenja i dosta priča za koje čak ni mnogi bliski njegovi prijatelji i poznanici nisu znali, a saznali su tek u filmu od drugih ljudi. Kao na primer? To bilo, ne bih mogao sad na prvu loptu setim, ali recimo i zanimljivi su ti momenti snimanja spotova sa Fredijem Hausom recimo i Regijem Freemanom, tako da ima takvih priča. Zanimljiva je prilično i pomalo potresna jedna priča muzičkog kritičara Dragana Ambrozića koji je zapravo i radio jedan intervju sa Gruom koji na kraju čak nije ni objavljen. Onda sveta muzike je prilično zanimljivo i koliko je bio perfekcionista u radu, u studiju i koliko je zapravo nekima davao mnogo slobode u tome, a kada se radilo na produkciji je zapravo bio veoma strog. Naprimjer, da je pomogao punom bendu da dođu do izdavačke kuće ili dao im priliku da nastupaju prvi put za legende, naprimjer, hip-hop scenu 90-ih. S kim ste sve pričali kada je reč o javnim ličnostima? Recimo, Galeb Nikačević i Dragan Ambrozić su dali prilično zanimljivu i kulturološku priču i društveni aspekt i muzički. Kritičarski, zatim cijela ta generacija, stara škola, nova škola iz same pesme, svi pioniri poput Marka Cija, Džusa, Ice Migrutina, Mikrija, Smok Mardeljano kao neko koje je pripadnik ove poslednje generacije koja se baš i naslanjala na njega i njegov rad i spada možda čak i u njegove najveće poštovaoce, zatim Bogdan Bogdanović, Duško Vujošević, i posebno je zanimljivo što... Da, on je bio strastveni navijač košarkaškog kluba Partizan. Da, i posebno je zanimljivo što sa svima smo se dogovorili odmah i to samo govori kakva je on ličnost bio za njih, jer niko nije pravio nikakvu dilemu da li treba da priča, da li ima nešto da kaže, svi su imali šta da kaže o njemu. Svi su imali šta da kažu o njemu. Prije snimanja filma, kada ste samo došli na ideju, vi ste ovako kao i većina ljudi poznavali njegov lik i delo iz javnosti, je li tako? Da. Koliko ste ga upoznali radeći na filmu? Šta sada možete da kažete i šta vam se promenilo u glavi? Šta biste vi sada rekli o Gruu?
možemo kažemo da se osjećamo kao da smo ga poznavali. Da, definitivno. Da je stvarno brinuo o tome da bude okružen kvalitetnim ljudima i Danica nas je zadivila kakav je stav imala prema tome, kako smo mi izložili celu ideju i stvarno nam je dala punu slobodu da uradimo film kako smo mi zamislili, naravno, uz svo poštovanje i pijetet prema njemu i porodici i klincima koji treba to da vide i koji će sigurno biti ponosni. Rene? Ja mislim, ono, definitivno smo, sad tako se osjećam kao da smo ga znali, stvarno, zato što toliko informacije, toliko materijala je bio, preko 10 sati materijala i dok smo sve pogledali, pregledali i slušali smo priče ljudima, mogu da kažem, ono, da je bio jako dobar lik sa pun energijom i pozitivnostom. E, a šta biste sada, recimo, upravo nakon ovog filma poručili tim nekim mlađim generacijama koji su u istom muzičkom pravcu. Gruje i u svoje vreme i kada je kretao, dakle, 90-ih, on se uvek izdvajao, bio je drugačiji. Koja bi bila vaša poruka za nove klince koji idu njegovim stopama? Pa, na primjer, to da veruju u sebe i da veruju u tome to što rade. Ali šta bi mogli od Gruje da nauče? Možda i da ne razmišljaju previše šta drugi misle, nego da veruju u sebe baš iz tog aspekta. Da ako veruješ u to što radiš i ono što želiš da postigneš, da ne treba previše da se osvrćeš na to. Šta kažu drugi. I čini se da gledajući ovako kako ste vi sada sublimirali njegov život, njegova interesovanja, sve čime se bavio, šta je voleo, a voleo je mnogo ekstremne sportove i sport uopšte, jednako čini se kao i muziku, čini se kao da je proživeo nekoliko nečijih života. Da, to definitivno. Iako je mlad otišao, jel? To definitivno. Znači, toliko stvari je radio, stvarno i wakeboard, snowboard, kajt, onda igrao košarku, malo i trenirao i futbal i to je igrao. Više sportova trenirao. Više sportova i bio poznat reper, onda i sve, mislim, ono. I porodičan čovek. I porodičan čovek i vozio i motore i ono. I za sve je našao vreme da radi te stvari koje ga ispunjavaju i koje voli da radi. Jedan možda zanimljiv baš detalj, eto da otkrijemo, rekao je i njegov menadžer Saša Dragić, koji je opisao da nikad nije upoznao nikoga na javnoj sceni koji je sa 20, 22 godine imao takvu svest i mindset i tačno znao šta sve želi u svojoj karijeri u svim aspektima. Da znao tačno kad treba da izađe neki singl, kad treba da se napravi spot i ovakvi se. Tačno je znao i ubodio to svaki put. Da, i nekako je, čini se da su ga svi voleli na sceni i kolege muzičari iz drugih muzičkih pravaca, naravno kolege reperi, mnogi se ugledali na njega, možemo slobodno da kažemo uz to kralj ili tata repa, začetnik ovog pravca ovde kod nas i da je nekako bio pripadnik te stare škole. Jel' tako? To je sada već sasvim izvesno, a stara škola, nova škola je jedan od najvećih hitova i nešto što svi pamtimo. Mnogo vam hvala i nadam se da će publika imati dosta prilike da ovaj film pogleda. Vama želim uspeh u daljoj karijeri i da pravite filmove ovako dobrim momcima kao što je bio Dalibor Andonov Gru. Danas u nedeljnom popodnevu mi je zadovoljstvo da ugostim moju koleginicu Biljanu Obradović. Dobro mi je došla. I hvala još, bolje ti našla i zaista mi je drago što sam danas ovde u jednom lepom nedeljnom popodnevu, a pogotovo što sam na Studiju B. I meni je drago što si sa mnom. Nas dve smo nekako imale u isto vreme početke, ajde da kažem, na televiziji. I želim da danas pričamo o zdravlju, lepoti, trajanju. Ljudi, podlačim trajanje jer je to zaista važno danas, ali pričat ćemo i o nekim društveno-odgovornim temama koje su u ovo doba, nažalost, važne da se pominju, da o njima diskutujemo i da promišljamo kako i šta dalje. Hajmo da krenemo od ovih lepših tema vezano za
trajanje. Ti si dama koja je na sceni, ja smijem da kažem? 25. 25 godina, hvala ti. A imam 35. A da, od 10. godine Bilja krenula, ono, City Kids. Da, da, nije baš tako, ali 25 godina. 25 godina, znam, zato sam te pitala da li smijem da kažem. Dakle, kako je i da li je danas prvo teško, mi smo u neka druga vremena počinjale, danas se sve to promenilo. Kako je tvoje mišljenje? Da li je teško uopšte iskazati se i da si kvalitetan? A kamo li onda opstati i trajati? Pa evo, ja ću se sada počet ću ovaj naš razgovor sa nečim što je mene zateklo pre otprilike 2 dana. Pripremala sam neku temu za emisiju. Moram samo da kažem da večeras idu 22 na Studiju B i da je ovdje Semitović, ne znam koliko, 6-7 godina sigurno. I da su rekli kao, jo, otvara se neka nova televizija, oni bi htjeli da te zovu, ali znaš, plaše se, ti si mnogo normalna. I onda sam ja u trenutku stala i rekao, ja sad ne znam stvarno da li mi je kompliment, ja znam da nisam dosadna, znam kakve su moje misije, kakva je moja energija, koje poslove radim. Znači, to negde sklanjamo sa strane, ali šta znači biti danas normalan? Normalan znači obući se upravo ovako za nedeljno popodne. Ja sam, kada smo sada počeli emisiju, rekla sam ti nisam želela da se obučim kao televizijska voditeljka iz poštovanja prema i tebi, koja tu trebaš da budeš glavna, drugo ovo je nedeljno popodne. Ali i prema dnevnom terminu, apsolutno, je li tako? Znači, apsolutno se zna kako treba da se oblači. Mislim da smo, nažalost, posljednjih 10 godina se svi negde pogubili, ne mi stariji, ali ovi mlađi, dolaskom društvenih mreža i nekog uticaja za koji nije popularno da se ovih dana kaže da je došao sa zapada, ali mislim da jeste, da taj neki crnački trend koji je od uvek negde gajen i rep i trep, Kim Kardashian model, sve što je prenaglašeno, sve što ima veze sa FaceAppom, Photoshopom, Snapchatom i TikTokom, da je došlo u našu zemlju bez kontrole. Kada ne kažem kontrole, ne mislim kontrole države, nego kontrole roditelja. Ja pripadam onoj iskusnijoj generaciji, ne mogu da kažem starijoj, zato što im je mnogo starije od nas, ali da se znao i neki red, gde kažeš i dobar dan i doviđenja i hvala, gde ustaješ starijima kad ulaze u autobus, a ne, videli smo prekidan one nemile scene, ona devojka koja sedi drugoj ženi u krilu i koja neće da se pomeri, a niko drugi ne reaguje. Mislim da sve to što se desilo, a to je jedno kompletno nevaspitanje, je dovelo do toga da mi, nažalost, tako imamo i medijsku sliku. S toga ide i ono... Pa kad smo posrnuli kao društvo, je sad možda da ne bismo, ja bar ne bih generalizovala na bilo kojoj osnovi, rasno i ovako i onako. Ne, pričamo samo onako kao globalni fenomen koji nije zahvatio samo našu zemlju, negde je zahvatio svet. Zahvatio svet, upravo to. Sad, Biljo, ja sam htjela krenem od lepših tema, ali ti si krenula odmah pravo u glavu. Ja kako se zove se trudim da ćutim, zato što pustim tebe kao kako se zove, zato što si voditeljka, ali znaš, malo mi je teško, tako da nemoj da mi je... Razumem, ali kad sam rekla trajanje, da, htjela sam nešto drugo, ali kad si već krenula ovim putem, mi ćemo da se vratimo posle na ove druge stvari. Hajde sad onda da te pitam kao nekoga koje je jako dugo... Teško je trajati i opstati i biti kvalitetan, to jeste, a da ne podlegneš trendu TikToka, zato što je danas sve senzacija i klik. I u tom smislu morate da sami sebe žrtvujete, da možda imate nekad manju gledanost, manji broj pregleda na YouTube-u, ali da zadržite kvalitet. Konkretno i ti i ja, pošto smo toliko godina u medijima i ti su to negde, nemoj da se vadiš. Znači, mi vrlo dobro znamo kako se dolazi na naslovne strane i na portale i tako dalje, ali ja sam dala pre jedno 3 nedelje jedan intervju za Politiku i da sam rekla, ne želim da budem TikTok zvezda. Znači, ja jako dobro znam kako se to radi, što ja trebam da uradim. Ja sam mogla da se slikam svaki dan, ne znam, i u kupaćem kostimu i sa velikim dekolteom, ali to nije poruka koju ja želim da pošaljem mojoj publici. Mislim da bi svi oni koji su mene pratili svih ovih godina se zapitali šta mi se dešava. Tako, možda i ne pripada našim generacijama. Ne pripada generaciji i prosto nekom vaspitanju. Ali to nam ne oduzima od toga da smo mi, vraćamo se na tvoju temu i dalje i negovane i zgodne, ali prosto postoji vreme i mesto za neke
intimne ili seksi stvari. Upravo to. A meni je bila ideja da vratimo nedeljno popodne ljudima sa nekim tim normalnim i tradicionalnim vrednostima. I kada si na početku rekla da su ti rekli mnogo si normalna, pa ovdje izgleda nenormalnost postala normalna. Normalnost, da. Tako da smo pobrkali lončiće i tu se apsolutno slažem sa tobom, ali evo sad kad smo krenuli ovom pričom, hajde da te pitam ovako, dakle ti kao neko ko je tolike godine na sceni, ko se bavi medijskim poslom, ko je i sportski radnik, dakle sa Partizanom si već ne znam koliko... 10 godina sam potparo. 10 godina, to je cijela decenija. Uveden je sada zakon ili dopuna zakona, dakle mi smo imali, evo da ne pogrešim, ja ću ovdje pročitati, dakle kazne se kreću za uvrede na društvenim mrežama od 6 mjeseci do 5 godina zatvora, a za teže oblike je zaprećena kazna od 2 do 10 godina i za najteže oblike koji su sankcionisani kao teška krivična dela protiv opšte sigurnosti kazna je od 2 do 12 godina zatvora. Da li ovo stiže prekasno? Kakva su tvoje iskustva? Ti si imala prilike da gledaš i decu koja se bave sportom, koja su okrenuta i zdravim navikama i tako dalje. Da li si ikada i sama bila izložena uvredama na društvenim mrežama? Da, vrlo. Prvo, da li je stiglo prekasno? Mislim da se svih ovih dana ovdje provodi jedna linija koja je ispravna. Mi ovo nismo očekivali. Mi nismo Ali mnogi se pitaju i da li treba ovako. Pa ja bih još radikalnije. Dobro. Profesorka Danica Grujičić je rekla da bi volila da, odnosno da se zalaže za to da se ukine TikTok. Ja sam od uvek govorila da sam ja pobornik, ja da mogu, ja bi ukinula društvene mreže, zato što kad ne bismo imali društvene mreže, ljudi bi se više družili, deca bi se više, odnosno roditelji se bi se posvećivali. Ali bilo kasno je za to. Pa kasno, ali znate kako, ako samo jedan deo ograničimo, nama neće biti dovoljno. Ako nam nešto ukinete, mi ćemo želiti barem jedan njegov delić. Tako da hajde da probamo to na mjesec ili dva. Barem TikTok i sadržaje, sad ja i ti idem u 620 tema, znači, ok, starija deca ne gledaju televiziju, ali televizijski sadržaj, neprimjerenog sadržaja, se kopira, skraćuje i stavlja na društvene mreže. Tako, stavlja na društvene mreže, deli na internet. Jeste, ali taj sadržaj mora da bude sankcionisan. Postoje softver i postoje naše službe koje to mogu da reguliš. To je pod broj 1. Pod broj 2. Vraćanje kecelja u škole. Znamo da je ogroman problem dece. Ja sam mrzela da nosim kecelja. Pa znam, ali znaš kako, danas ti ja smo odrasli u drugom vremenu. Danas deca međusobno se mere po tome ko ima iPhone 13, ko ima iPhone 14, ko ima bolje patike. Ali onda možda bolje reći, Biljo, telefoni su možda problem. Šta će deci mobilni telefoni na časovima? Da, ali vidiš da su sada mnoge škole upravo uvele i to da deca ostavljaju svoje telefone, da mogu da imaju smart satiće i da mogu da ih uzmu kasnije. Čak je eksperiment sproveden u jednoj školi, mislim u Beogradu, gde 7 dana su se roditelji i deca dogovorili da ne koriste telefone i da ne igraju igrice i da su sada već videli bolje rezultate u smislu deca bolje spavaju, bolje je komunikacija među vršnjacima, bolje je komunikacija sa roditeljima. Pa ti znaš, ti smo toliko puta bile zajedno na dešavanjima, popričamo ti ja, odradimo neki selfie kao što ćemo sada, ali uglavnom smo na telefonima, pratimo revir, ne komuniciramo. Znači, sve je negde otišlo. Zato što se i deo posla obavlja telefon. I na taj način. Meni je 24 sata na telefonu. A gde smo kako se zove otišli? Znači, mora sve to nekako i naše kolege iz medija. Ja znam da sve je klik, sve je koliko pratilaca imate, ali ne smemo mi svi zajedno da dozvolimo da nam glavne vesti budu starlete, kriminalci, raznorazni likovi iz realitija i da to bude head. Neka to postoji. Sve što se dešava je uzročno posledično, ništa nije jednostavno, vrlo je kompleksno. Znači, to je kompletno. Znači, niti je kriv reality, niti su krive društvene mreže. Krivi smo svi mi zajedno, ali pošto je doteralo, kako kaže ona narodna cara do duvara, e, sada ćemo morati da se istinski rešavamo neke stvari. Da se istinski rešavamo. I ako mora preko kolona, po znacima navoda, radikalno, da se sve ukine za trenutak, pa da krenemo iz početka, ja sam za to. Ako se pitate zašto pričamo ovako ozbiljnim temama u rubrici Zdravi i lepi, upravo zato jer ako nismo zdravi u glavi, mentalna higijena, ne možemo da budemo ni lepi i ne možemo ni da trajemo. A sada da, u stvari mi nisi rekla ono što sam te pitala vezano za lično iskustvo. Kako je tvoje lično iskustvo? Pa mogu ti reći da sam
ovako, prvo, ja sam 10 godina port parol u fudbalskom klubu i ti znaš da sam izuzetno odgovorna i ja sam zadužena za uređivanje društvenih mreža. Znači, to znači, šta znači uređivanje, to znači određeni sadržaj se plasira, ja to napišem, grafičar uradi fotografije, međutim, pošto sam ja javna ličnost koja je front, onda oni misle da sam ja odgovorna za sve. Ja poslednjih 10 godina trpim žestoke uvrede, nasilje, psovanje. Na račun Partizana. Na račun i Partizana i na mene lično. I na tvoj lični račun. Da, znači to psovke, hejting i kako se sve već ostalo naziva na samom profilu Instagram Partizanovom, Instagram profilu, ali i meni lično dolazi u inbox. Znači, mi smo došli do toga da zapravo internet i društvene mreže su krenule sa jednom idejom demokratskom, gde svako može da postane na neki način javna ličnost, da iznese svoje mišljenje bez ikakvih ograničenja. I da vređa bez ikakvih ograničenja. E sad došli smo zapravo do toga da očigledno ta vrsta slobode za neke nije baš... A pritom, ne mogu da kažem da su oni malo informisani ko što tu zaista radi. Oni samo vide ženu koja je i dalje po tradiciji u Srbiji nije mesto u fudbalu. Oni ne znaju ni ko sam ja, ni šta sam ja, ni kakva je moja karijera, ni da li imam fakultet. Ne, oni imaju neku svoju viziju kako što treba da izgleda. Nemaju kontrolu roditelja. Možda i ako imaju kontrolu, deca su vešta da to sakriju, da ne bude da su svi roditelji loši. Da, i fakat je to negativna strana društvenih mreža, ona toksična. U određenom periodu kad su loši rezultati Partizana, preko 100 poruka u moj inbox sa takvim uvredljivim sadržajima. Ja sam to prijavljivala, ali nažalost, ukoliko ti ne prati direktno, tako sam imala samo 2 poruke, ubistvom ili silovanjem ili nasiljem, ne može da se reaguje. Zato mislim da je ovo odlična stvar, zato što za svaku uvredu, sada lepo, ja neću se kriti, jer ja sam ranije, ti znaš, ja radim, napravila sam sebi jednu finu karijeru i smatrala sam da ako ja to stavljam na društvene mreže, da će drugih pomisliti da ja radim sebi PR. Meni takva vrsta PR-a ne treba. A sve vreme sam to doživljavala dok su se drugi hvalisali time. E, sada je došlo vreme da ako mi se sada to desi, a ovo je zakon, ja ću vrlo rado sve njih da stavim na svoj profil, da se vidi javno ko je, da pošaljem udaljenju za IT i kriminal, jer moramo sada da reagujemo. Ako smo svi prelazili preko toga, ako smo se svi... Znaš što se obično govori? Jo, nema veze, on je dete. Ma nema veze, on ima 13-15 godina. Nažalost, evo videli smo, da. Da, tako da, nažalost, da. I moram se baš jedno kažem. Najgorim ishodom. Da, ovaj, jedan moj dobar drug, bivši igrač Partizana, upravo nije vratio u Partizan, zato što je trpeo ogromno nasilje i vređanje na društvenim mrežama u trenutku kada je obljivano da postoji šansa da se on vrati. I dečko jednostavno nije želao da njegova porodica, on trpe takvu vrstu digitalnog nasilja koje se kasnije, nažalost, prelivalo i na tribine. A sada je to jedna druga tema o kojoj možemo pričamo, kako roditelji vaspitavaju decu, da vi imate mnogo roditelja i u mlađim selekcijama i na stadionama širom naše zemlje, gde dolaze, gde dete ima 4 godine, gde oni vređaju igrače, gde vređaju trenera i tako dalje. I znaš kako kažu? Kupio je kartu. E pa ja zaista, ako mogu sada da kažem, ne kao portparol Partizana, nego kao građanin ove zemlje Biljana Obradović, koji ima ipak neko ima i prezime, znate šta, ja ne odem u pozorište i ne vrađam glumca ako sam kupila kartu. Ja ne bijem majstora u autobusu. Znači, ako ste došli, ako nemate šta lepo da kažete, nemojte da vređate te momke, jer i oni imaju svoje porodice i oni imaju... Jeste, ali nažalost to ne traje od juče. Znamo kakva je situacija na fudbalskim terenima, sa navijačima i to nije samo u Srbiji. Ali ovo su obični ljudi, ovo nisu ultrasi. Znači, ne govorimo mi o ultrasima, mi govorimo o porodicama ili pojedincima koji dolaze na stadion. Da, i sad evo vidjet ćemo da li će i koliko će ovaj zakon biti primenjiv i koliko će se stvari, hajde da tako kažemo, amortizovati u društvu nakon nekog perioda, jel potrebno je vreme da vidimo da li se nešto zaista sistemski rešava. Ali hajdemo lepoti, jel smo ozbiljeli misiju? Jesmo, da, ali je bilo jako važno i nadam se gledalci će to razumeti da je bilo jako važno da pričamo i o ovome. Kada si rekla 25 godina, pošto te ja znam od samog početka, ja stvarno moram da
da primetim da si ti skoro ista, hajde da ne kažem ista za ovih 25 godina, pa i za to je potrebno neko odricanje, neki trud, neko zalaganje. Dakle, kada sam rekla trajanje, jasno je da zbog kvaliteta jedino može da se opstane i da se traje u bilo čemu čime se bavite, u svakom poslu, pa tako i ti, Biljana, u svom. Ali isto tako i ta ženska lepota i sve ono što čuvaš i na kraju pokazuješ i gledaocima je nešto što je dragoceno i što je potrebno zalivati i negovati. Koja je tajna tvog trajanja? Ja sam moram ovako da kažem, dragi gledaoci, ja ne znam koja kamera me gleda, ja nemam tu sreću da sam genetski tako dobro građena kao Andrijana Čorta. Mi se znamo, ne, ozbiljno. Ne, ovo sada da ne promene kanal. Ne, hoću samo da kažem jednu stvar. Ti si genetski takva, ja moram mnogo da se pobučim. Znači, pa nemoj da misliš da ne moram sada i ja. To su druge bile godine u 20-ima. Malo manje, ali sad šalu na stranu, zaista sam mislila da ti udelim kompliment, ne zato da bih ti udelila, nego to zaista tako mislim. Hajde da razbijemo jedan zaista neke predrasude da je sve lako i lepo. Nije. I ja se zaista mučim i mislila sam kad su mi govorili posle 40. i 45. kreću kilogrami da se lepe, stvarno su počeli. Nekada pomislim da kada popijem čašu vode i ugudam vazduh, da se sve nalepi. Posle 40. usporava se metabolizam, počinju hormoni drugačije da funkcionišu i mi moramo, pogotovo ako imamo određene zdravstvene probleme, a žene se u tom periodu ili čak i ranije susreću sa istim, insulinska rezistencija, znači višak ili manjak lučenja insulina dovodi do toga da se slabije metabolišu ugljeni hidrati, vi onda sve što pojedete, vi onda to ne možete da metabolišete, već to odlazi u salo. Ali ne bih volila da pošaljemo poruku sad da se mučiš. Pa vidi, Adriana, ja bih volila da se najedem. Zaista, poslušala sam i Tanju Bošković koja je rekla šta mi najveća želja. Ona kaže, pa volila bi da se najedem. Pa iskreno. Volila bi da se najedem. Pa da, verujte mi. Pa ti to sebi ne priuštiš? Pa priušti mi jednom u 6 dana, onda oteknem sutradan, onda mi nije dobro 2 dana jer sam otekla i onda i ovo nanovo. Verujte mi, lako je devojčicama 20 godina. Ali mi žene koji smo u nekim lepim godinama, ako nismo genetski tako baš vižljaste, moramo da pazimo. Mučim se, kako se ne mučim? Kada moram da jedem biftek i povrće, a oči mi gledaju tortu. Najiskrenije vam kažem. Sada će oni koji gledaju kažu, pa kakva je ovo pozitivna priča o trajanju, pa nećemo se mučimo. Dobro, mi govorimo o trajanju i u profesiji. I u profesiji, to smo govorili, sad smo krenuli na izgled. Ali govorim samo o tome da ne misle žene da je nama sve čarobni štapić. Ljudi, nema bez muke ništa, evo, to je očigledno. Pa to, da. Znači, mi od 7 dana, ja sebi do 5 dana jedem pravilno, onda kad negde odem ili mi... A što znači, tebi to, e sad, to je upravo, dakle, jer ti u svojoj glavi si na strogim dijetama ili ti kažeš ovo je moj način ishrane, način života, meni to prija? Vidim, ovako, ja bih sigurno voljela da mogu kao pojedine žene da ujutru odem do pekare, jedem kroasane, pijem kafu, pojedem burak, da onda posle toga pojedem neku sarmu. Pa ne bi voljela to sad svaki dan. Pa ne bi svaki dan, ali svaki treći. Dobro. Ali, pošto znamo i za moj zdravstveni problem koji si imala i koji ima mnogo žena, da sad ne pomenjemo. Zašto pa pomeni? Dobro, imala sam cistični tumor pankreasa pre 6 godina, koji je bio 600 grama, 11 centimetra. Mislim, ogromno bio ovako. I to ima mnogo žena i to se javlja u suštini kod plodnih žena posle 40. godine. Ja zaista sa mnogim dama pomogla, otišle su mnogi na prvu hirušku da se operišu. Vama automatski onda više insulin se ne luči u toj meri koji se lučio, imate problem dok koliko idete... Dobro, to je tegoba, zdravstvena. Jeste, ali mnogo žena ima. Jer, na primjer, svaka treća od 5 osoba u Srbiji ima insulinsku rezistenciju. Insulinska rezistencija dovodi do toga da ti insulin izjeda mišić i da ti koliko god vežbaš ne možeš da praviš mišić. I to isto je problem koji se javlja isto kod žena. Tako da ima tu mnogo stvari koje su vezane. I zato kažem, ja sve ovo kada nekako saberem... Mučenje, u kom smislu? I ovo kada sabereš, svaka tebi čast. Da, hvala. Ovo je jedna lepa
borbena lavica koju ja znam već 25 godina i zaista je tvoja karijera za poštovanje i ova televizijska i ova u sportu sa Partizanom, ali i za poštovanje je stvarno kako izgleda žena u tim godinama. A znaš ono kako mi volimo da kažemo, nikad neću biti žena svojih godina. Da, pa jeste najbitnije zaista duh i kako se osjećate, ali samo sam ovom pričom htjela da kažem ženama da ne misle da sve što je na Instagramu je tako. Ja svoje slike zaista ne photoshopiram i da ne misle da ja sad jedem sve živo i ja sam baš tako. Nisam. Evo, na primjer, šta ja jedem u toku dana? Zbog ovih problema koje imam, a i generalno mislim da je to negde preporuka, da pojedete jedno žumance, tri belanca, da stavite u njega malo, na primjer, ili spanaća ili rukole, pojedete obaveznu salatu. Onda posle 4 sata, na primjer, danas sam jela čufte, stavite kinovu ili pojedete neko meso sa povrćem i salatom i tu dolazi današnjeg problema za večeru, zato što ne možemo svaki dan da jedemo salatu, pa onda tu malo... A gde su tu supice, neke čorbice, potaži? Pa da, ali ne bih smela čak ni to svaki dan, da jedem svaki treći dan, tako da uveče možete neku supicu i čorbicu, možete i neku salatu, pa onda ako vam se smuči salata i piletina svaki dan, a znamo da i meso baš nije dobro, onda malo tofu i kinovu, riba. Da, ali nisam ljubitelj. Moram reći, pre neki dan smo igrali utakmicu i sad je ponela salatu sa tofom i sa kinom, a stigle su 40 pica za igrač. To su muke. Ja sad ovako i kažem mi, mama, pa jesi pojela? Ja kažem, pa nisam, zato što sam juče jela bajadere. I nisi pojela? Ne, ali mora mera da postoji. Ako sam zgrešila jedan dan, nema sutradan. A može dva dana pa onda... Pa može, ali bojim se da će biti i treći, Adriana. Tako da moraš da budeš prema sama sebi, kako se zove. Samo da ti kažem, jako si zasmela, sve u režiji. Zato što istina, drage dame, pa da. Da se ne lažemo, ako sve su tako idealne. Ma gde su idealne, osim ako se ne izduže, kako se zove na Photoshopu, ali ima, evo ja znam... Da, ali čemu to? Jer kad te neko sretne, ti nisi takav kakav si. Ali znaš kako gledaju, ja sam imala temu u emisiji baš i kažu, ali koliki je procenac da vas sretnu? Jako mali. Tako? Pa dobro, da. Tako da, u tom smislu. Ali eto, ali s druge strane, i to je naša, moja lična želja da izgledam tako. Tako imate i žene koje ne žele da tako izgledaju, koje kažu, ma daj, da se ja sad mučim, pođeo, pojedem i ovu sarmu, i ovu pitu, i ove pihtije. Koga briga, ovako idem na more 10 dana, muž je navikao na mene. Znači, to je moja lična percepcija koja ne znači da je nekom drugom okej. Ja sam takva, što ti kažeš, ja sam lav jarac, ja sam takva striktna i meni to smeta. E sad, što je još jedna caka? Ja sam bila zaista izrazito mršava, onda su meni rekli ti moraš sad da radiš vežbe snage zbog insulinske rezistencije, da bi ti se smenjivo šećer. Ja sam počela da radim vežbe snage, ali sam dobila mišić pa sam se malo raširila. Pa ti se to nije dopalo. Pa eto, drugi muki ne mogu dođi u pantalone. Tako da, dragi moje dame, kako god okrenete, misli, uvek neka muka je tu da nas zabavlja. Ali sada je najvažnije zaista da smo mi zdrave. Da smo i da živimo u nekoj zdravoj okolini, da posle svega što nas je zadesilo nekako se osvestimo i kažu neke moje kolege, stvarno je teško svima nama i pored svih problema koje imamo životnih da se ujutru prekrstimo i kao evo hvala Bogu još jedan dan jer stvarno ne znaš na koga ćeš da naletiš u toku dana. Šta nosi noć i neka to bude poruka za kraj, a pitaću te još samo, hajde da završimo u lepom tonu, da li planiraš neko lepo putovanje ovog leta? Pa znaš šta, ja nisam bila 9 godina na odmor. Eto ga sad. Tako da, ja nisam dobra. A ljudi vjerojatno misle, ona živi jedan holivudski život. Znaš kako, mene kad vređaju na društvenim mrežama, na Instagramu, onda oni meni kažu, sram te bilo, stalno putuješ s Partizanom i trošiš dnevnice. A ti znaš da sam ja čitav svet proputovala bez Partizana, a kad odemo na utakmice, ja ne vidim svetlo. Tako je sa svojom emisijom i radila silne intervjue sa holivudskim zvezdama. Tako da ja odem... Dakle, ti kad putuješ, ti u stvari samo radiš, nemoj mi to reći. Ali ne samo to. Evo, ja ću vam dati jedan, da objasnimo kako izgleda jedan dan. Mi smo, ulazimo u avion, ja sam sa timom, ulazimo u autobus, dolazimo u hotel, ručak. Idemo da spavamo, užina, konferencija za štampu, trening, vraćamo se, večeramo, ostajemo u hotelu 11 je povečeri. Ujutru ustanemo, imaš do 10 slobodno, ako ne možeš da popiješ kafu ili da doručkuješ. Možeš ako ti je blizu tu da pogledaš, ne popiješ neku kafu. U 12 je ručak, ide da se spava, užina, krećeš na utakmicu, utakmica, konferencija, vraćaš se za Beograd.
Nema tu šta da se vidi. To je, dakle, jedna striktna, onako striktni raspored pravi karantin koji poštuješ i ti, bez obzira što nisi igrač. Ako ideš, zato što sam ja zadužena, ja sam kontakt za UEFA-u što se tiče medija, imam apsolutno raspored kao igrači. To je onda kada ti pitaš sportiste, jao, putovali ste pa vamo, pa tamo, šta ste videli? On kaže aerodrom i hotel. Eto, to je to. I nisi mi rekla, hoćeš ići ove godine? Hoću ove, zato što moram, organizam mi već onako, što se kaže, došao. Gde bi volela? Daj neku preporuku želju. Pa, znaš šta, nemam više snage da putujem dugo, ali mislim da ću otići ovde blizu, u Crnu Goru, samo da bude lepo vreme i da se malo odmorim, ali ću morati, uslov za odmor je da isključim telefon 7 dana. Isključi telefon i molim te uzmi all inclusive da se baš skroz odmoriš. I da se ugojim. I da se, pa neka, pa šta fali, neka bude i neki kilogram. Mnogo ti hvala, bilo mi je zadovoljstvo. Meni takođe. Biljana Obradović bila sa nama, značajna je bila priča, možda malo drugačija, u drugačijem tonu nego što ste navikli u rubrici Zdravi i lepi, ali kao što smo rekli, najvažnije je biti prvo zdrav u glavi. Idemo sada malo na modnu scenu da se osvrnemo na Beogradsku nedelju mode koja je završena pre dve nedelje i na jednu od revija koja je ostavila trag na ovoj Beogradskoj nedelji mode. Sa mnom je modni dizajner Predrag Đuknić koji je rekao jednu fantastičnu rečenicu i ja ću je sada citirati. Naime, Peđa je rekao da haljinu savršenom čini žena. Hvala ti na tome i dobro mi došao u nedeljno popodne. Dobar dan i bolje te našao. Pozdrav i vašim gledaocima svakako. Čestitam ti i na ovoj reviji. Ti si zaista za kratko vreme kada si počinjao na modnoj sceni napravio bum, osvojio si nekako ove dame i sa javne domaće scene i one rado nose tvoje elegantne haljine, ali boga mi i venčanice su došle na pjedestal, ako tako mogu da kažem. Kako ti je to sve pošlo za ruk? E pa, hvala pre svega i za ovako lepu najavu i sve, ali evo, upravo 51. Belgrade Fashion Week je završen i sada kad su se onako malo slegli utisci i posle svega, stvarno mogu da kažem da je bila jedna onako vrlo uspešna revija gde sam predstavio 20 modela koja je zapravo i aktuelna kolekcija za 2023. Kao što je bilo prilike da upravo samu reviju isprate mnoge, ajde kažemo, važne ličnosti sa javne scene, zapravo ja sam od nekako samog početka imao tu priliku da nekako svoj rad nekako povežem uopšte sa tim javnim ličnostima i na taj način ostvarimo mnoge saradnje. Pa evo, za nekih punih 16 godina zaista sam imao tu čast i privilegiju da radim na mnogim kako važnim događajima, koncertima, tako i da obučem zaista mnogi od naših žena sa javne scene. Koga si sve imao priliku da obučeš, da sarađuješ, da ti je onako ostalo u lepom sećanju? Da, pa evo baš i vaša prethodna gošća Biljana Obradović je neko ko je zaista pružio meni jednu ogromnu podršku na samom početku, tako da bih volio ti njoj da se zahvalim ovom prilikom, jer zapravo u samom startu nekako kada sam krenuo, između ostalog Biljana je prepoznala te neke komade koje sam tada radio kao vrlo interesantni, nešto što bi ona volela da ponese i zaista smo jedan onako dug period upravo lepo sarađivali. Posle toga su se zaista nekako sve te ličnosti nizale. Mislim, na tom samom početku to su bile, ne znam, i Sanja Marinković i Marijana Mateus. Sećam se saradnje i čak jako dugo smo sarađivali. A Biljana Obradović je opet neko koji je imao prilike da bude na brojnim crvenim tepisima i da vidi kako to rade i strani dizajneri. Tako je, gde recimo pored nje u jednom momentu je zaista bila, kažem, divna saradnja. Mija Borisavljević ili ne znam, Jovana Tipšin su u tom periodu, znači govorimo o periodu od pre nekih 10-15 godina, smo stvarno imali jedan period od 2-3 godine kada smo čak sarađivali za sva neka njihova važna pojavljivanja, muzičke spotove smo radili upravo kostime, jer najčešće se i upravo su se komadi radili baš za njih. I to je sasvim da drugačije kada prosto dobiješ i vjerojatno taj zadatak da napraviš kostim za scenu, za neki muzički spot u odnosu na neku priliku za koju se dame oblače pa traže haljina. Ali znaš što mi je interesantno? Šta te je zainteresovalo da počneš da praviš venčanice?
To je se, da, nekako slučajno nametnulo. Između ostalog, zapravo 2010. Krećemo sa prvom kolekcijom haljina za venčanje. Već tada kao dizajner koji je imao malo iskustva, sam radio neke potpuno drugačije stvari, ali su krenule da se udaju jedna prijateljica, druga, između ostalog, meni jako draga Nina Ficović, zapravo urednica i vlasnica magazina Wannabe, je se udavala. I onda je rekla, pošto smo već sarađivali, ja želim da ti izdizajniraš haljinu za mene za tu priliku. Organizovala je sajam venčanja koji je usledio posle možda, ne znam, nekoliko meseci, godinu dana i to je zapravo moja prva kolekcija haljina za venčanje koju sam predstavio. Žene su prepoznale tu estetiku koja se nekako njima dopala i od tada kreće ta linija wedding zapravo. I evo do danas sam imao prilike da između ostalog zaista obučem mnoge žene koje su se udale u mojim haljinama, ali i da predstavim te modele ne samo kod nas, već zapravo i nekako na nekom internacionalnom, da kažemo, tržištu. E, to sam htela da te pitam, s obzirom na to da znam da si ti zaista onako imao odjeka i uspeha u Španiji. Jeste, imao sam tu, ajde kažemo, sreću da upoznam jednog od najpoznatijih ruskih cvećara, Rajka Galstjana, koji je između ostalog bio jedan od izlagača 2018. godine na tom Madrid Bridal Weeku i onda su me pozvali iz njihove organizacije da dođem i da predstavim svoj rad tamo. Tako da je to prošlo onako vrlo zanimljivo i vrlo zapaženo. Samo predstavljanje, ja moram da napomenem da je bilo nešto novo za mene. Između ostalog, sećam se da je tada Angela da li se preziva Hernez ili tako nešto, je bila model koja je bila na reviji. Između ostalog, ona je pre dve godine bila Miss Španije na Miss Universum, tako da je bilo interesantno da upravo ona ponese jedan od modela tada na toj reviji. Eto, imao si i sreće. Dakle, uz talenat, rad, trud, potrebno je i malo sreće kao što si ti imao. Htela sam da zaključim ovu priču sa jednom, hajde tako da kažem, društveno, odgovorno, važnom pričom. Vezano je za, evo sada, kompletnu situaciju nekako u društvu, a o tome se dosta polemisalo. Pa sad baš te pitam i kao modnog dizajnera i kao nekoga koji je isto tako odrastao i prošao kroz školu, školski sistem, da li smatraš da bi bilo dobro da se te razlike među decom izbrišu na način što će deca početi da nose školske uniforme? Pa, ovo je tema zapravo koja je nekako u ovom trenutku i vrlo značajna i hvala ti na ovom pitanju. Dugo se zapravo već govori o tome da li treba uvesti uniforme ili ne. Moj lični stav i mišljenje, kako lični, tako i profesionalni, mislim da zaista treba. I možda je ovo baš neko vreme kada bi trebali da donesemo tu odluku i da zapravo prestane da važi to isticanje u materijalnom smislu i da na taj način jednostavno krenu da važe neka druga značajnija pravila, a to je ko je bolji đak i kvalitetniji i da nekako nije važno šta je to što smo obukli ili kakvu imamo, ne znam, pernicu, olovku, već zapravo šta je ono što smo naučili u toj školi. Zato što smo tu došli u školu sa jednim drugim razlogom, a onda ima mjesta gde ćemo da pokažemo modu i ono što volimo da nosimo ili... Ono što jeste čak i mnoge razvijenije zemlje, zaista u svom obrazovnom, da kažemo, sistemu, zapravo u svom školstvu, uniforme je nešto što se podrazumeva, a između ostalog na taj način same i škole gledaju da te svoje uniforme opet budu i prepoznatljive, da to budu i kreativne. Jel bi se prihvatio takvog zadatka? O, to bi bio svakako jedan izazov. Pa, zašto da ne? Da, dao bih neko svoje rešenje. Evo, Peđa se nudi, pa ako se to dogodi, možete ga zvati da kreira, da dizajnira školske uniforme. Mnogo ti hvala. Peđa Đuknić bio sa nama sa modne scene. Idemo dalje u našem nedeljnom popodnevu. Nadam se da vam je prijatno. Budite uz nas. Danas je sa nama u nedeljnom popodnevu i muzičar Mikan Kozomara. Dobro nam došao, dobar dan. Hvala, bolje te našao i pozdrav za sve vaše gledalce.
Hvala mnogo. I sad, pošto su Mikane, danas pričamo o putovanjima koje su nam nekako svima važna i putovanja jesu nešto što nam oplemenjuje život, čemu se radujemo i nadam se zašto živimo i nekako kad se približi ovo vreme godišnjih odmora, svi planiramo i pokušavamo da saznamo o neke nove destinacije, da preporučimo, da čujemo od ljudi koji su nam bliski i dragi i za koje znamo da vole da putuju i da nekako imaju smisla za to, pa da odemo i da doživimo nešto drugačije i novo, pa ću i tebe pitati da li imaš neku preporuku za neko dobro putovanje, gde si to zanimljivo bio i gde planiraš da ideš ovog leta? Pa znaš šta, ja sam uglavnom vezan za more, da budem iskren, i ako si primetila, svi neki moji spotovi i pesme koje sam u zadnje vreme snimao, sam se trudio da... Imaju taj prizvuk, da. Tako je, tako je. I taj prizvuk i taj ambijent. Tako da sam snimao uglavnom na moru, ali nema lepše destinacije po meni od morske, naravno, destinacije. Ja se sa tobom potpuno slažem. Ali volim ja da putujem, tako da ovoga puta sam u stvari napravio presedan, pa sam snimio u Novom Sadu, s obzirom da je Novi Sad, emotivno sam vezan za njega, jer sam moju emisiju počeo na televiziji Senju 2005. godine. Opušteno sa vama, a ovo je u pitanju sad potpuno jedna nova pesma koja se zove Maher, pa da vidimo ko je sad tu Maher, ona, ja, spot. Dobro, to ćemo na kraju da pustimo i novu pesmu i spot. Koja bi bila neka tvoja preporuka i koje putovanje recimo pamtiš baš kada je reč o moru, jer sada lepo je pred nama? Evo, konkretno Krk. Krk je jako interesantan, Korčula je interesantna, znači pričamo o srednjem primorju. Ja sam emotivno vezan s obzirom da imamo kuću u Makarskoj i sve to tu na dohvat ruke, čak sa kuće i kad gledamo, vidimo upravo ta ostrva i Hvar i Brač i Korčulu i prvo ti kažem uživam. Tako da savjetujem svima, ako razmišlja o nekom putovanju, da bi to recimo Korčula i Krk bili definitivno dve najlepše destinacije trenutno po nekom mom ukusu. Sjajno. Ako već govorimo o opuštanju, sada dao si mi šlagvorca sa tvojom emisijom koju imaš opušteno sa vama, koja bi bila tvoja preporuka i kako se ti opuštaš, evo kada je reč upravo o ovom nekom prolećno-letnjem periodu? Pa znaš šta, ja uvijek i onaj korisni slogan nije lako, kaže, ali je dopušteno da se živi opušteno. Pa sjajno. Tako je. Tako da, mene u stvari muzika najviše opušta, da budem iskren. To je nešto čemu sam posvetio četvrt veka, emisija ušla 18 godina, uopšte to su te neke stvari, zato se zove emisija opušteno, ne konstatujemo kamere, prosto družimo se, šaljimo neku lepu vibraciju, očigledno ljudi su to prepoznali, jer znači samo da je jako teško da jedan format ostane preko 10, 15, 18 godina isti takav kakav je. Očigledno nešto tu ima interesantno. Mikane, mnogo hvala. Evo nas u omiljenom delu emisije Najviše volite. Ja se nadam da zajedno sa nama budete humani i da udomimo zajedno kuce i mace kojima je potreban dom. Danas je sa nama, naravno, Sandra iz Udruženja Veliko srce, ali tu nam je jedna kuca koja malo ovde izgleda dosadno, čini mi se. Mužjak je sa nama. Sandra, rekla si mi da si mu dala dva imena, pa sad, a u stvari neko koga udomi može da ga nazove kako želi. Jeste, neću. Može Ahil? Može Ahil. Ahile, pa dođi, pa zašto si se tako, dođi, dođi, pa da. On neće baš samo da sedi i da bude na jednom mestu, to je jedna živakna kuca. Jeste. Jeste, evo, pustit ćemo ga ovako, neka on malo sad tu pogleda nešto šta ima, ali ne može baš puno da ide. Evo vidite, ali ispao si nam iz kadra sad, dođi, pa dobro. Nema veze. Koliko Ahil ima? Ima 6 meseci, da. 6 meseci? Gde ste ga našli? Pa, nisam ga ja pronašla, pronašli su ga gledaoci studio B televizije. Zamolili su me da se pojavi u studiju, u ovom programu za udomljavanje. I brat i sestra... Evo kako je sad namirano. Brat ga zove Ahil, a sestra ga zove Marko. A sestra ga zove Marko. A ja ga zovem Ljubav. Sedi, sedi. Vidi kako si dobar. Vidiš kako si dobar. Jeste. 6 meseci na Ahil ima. Kaže nam, Sandra, ono što nam je jako važno da ponovimo svaki put, a to je vezano za odgovorno vlasništvo. Brzo ćemo završiti, ne brini. Za odgovorno vlasništvo, šta je sve potrebno da bi se postao vlasnik
bilo kog kućnog ljubimca, bilo da je reč o maci ili kući. Prilikom udomljavanja pasa kod nas, iz našeg udruženja i većine beogradskih udruženja, potpisuju se ugovori koji su obavezujući, obavezuju udomitelja da na veterinarsku brigu udomitelja i čipovanje. Time postajete zvanično zakonski vlasnik psa i time postajete odgovoran udomitelj kućnog ljubimca i podrazumeva se kastracija i sterilizacija. Jer mi ne želimo da budemo uzrok problema. Mi ne želimo da se pojavljuju mladunci na ulicama našeg grada. Tako je, već da rešavamo probleme. Tako je, zato smo ovde. Mi nismo ovde da bi se slikali, bili, ne znam, fancy, ovako i onako. Mi smo ovde da ukažemo na problem i da pokušamo ga svi zajedno rešimo. Na najhumaniji mogući način. E sad, kad smo kod rešavanja problema, šta smo sve uspeli zajednički da rešimo do sada? Pa, mnogo toga smo uspeli. Uspeli smo da udomimo većinu maca, udomljavamo kuce i dalje. Pored ovo pojavljivanja u Studio B televizije, mi udomljavamo kuci na društvenim mrežama, imamo našu web stranicu, tako da slobodni ste da nas kontaktirate, dobit ćete sve informacije. Dakle, i na internetu udruženje Veliko srce, Sandra Delić, njen broj telefona, kao i uvek ispisan na ekranu, javite joj se i nadamo se da ćemo i ovog živahnog mužija kada udomimo do sledeće nedelje, čućemo od Sandre koja nam uvek prenese pozitivne vesti. Hvala ti mnogo. Da, izvini, molim ću sam ti prekinula. Ako mogu da se zahvalim svim gledaocima Studio B televizije na pozivima podrške. Svi nas podržavaju i kažu da je ovo jedinstvena prilika gde mogu da čuju neke dragocene informacije. Mnogo hvala i tebi. Nama je zadovoljstvo što smo deo ove zajedničke misije. A vama, dragi gledalci, mnogo hvala što nas pratite. Dobijamo i vaše pohvale, pitanja koje nam postavljate. Trudimo se da izađemo u susret i drago nam je da provodimo zajedno nedeljno popodne, porodica da bude zajedno i na okupu. To nam je svima cilj. Nadam se da se vidimo i sledeće nedelje u 15 časova. Doviđenja.